akademski bonton nalaže da kao substitut ministra prenesem njegove pozdrave, dakle pozdrave ministra Branka Ružića i da se i gradu Pirotu i svima nama koji su nam domaćini zahvalim najpre na gostoprimstvu, a potom na jednoj uspešnoj i predivnoj saradnji u proteklih nekoliko godina. Rezultati govore o tome. Moja mlađa koleginica i gradonačelnik Vasić su rekli skoro sve. Zato i volim da sa svojom mlađom koleginicom ovakva manifestacije, jer dobar deo mog posla radi ona. Ja samo želim da apostrofiram dve stvari koje su po meni impresivne, a koje čini mi se da nismo čuli u prethodnim izlaganjima. Želim da apostrofiram najpre to da je i za visoko obrazovanje proces dualnog obrazovanja jako važan i da je grad Pirot sa svojim školama, odnosno sa akademijom, pionir u tom poslu. I meni je posebno zadovoljstvo što se to događa baš ovde u Pirotu. I želim da apostrofiram još jednu stvar, to je moja lična impresija. Danas kada smo bili gosti Tiger Tiresa, videli smo nešto impresivno, što je plod domaće pameti i rada domaćih inženjera koji su školovani ovde. I to je po meni nešto fenomenalno i nešto što bi zaista trebalo da bude prezentirano na pravi način, jer je to primer ne za celu državu našu, nego za čitav region.